čekala sam faktički pola života na pretrage, jer to je bilo toliko minorno, toliko rijetko i bezazleno da stvarno me nikad ništa nije navelo da kažem dobro, sad stvarno idem na neurologiju da vidim šta mi je. I traje oko jedno pola sata i pukao mi mišić na stomaku od siline grčenja, tako da je to meni bio alarm da ja kažem sebi u redu, sad je dosta, sad stvarno idemo na neurologiju da vidimo šta je to. Terapija fenomenalno radi, ja sad bez ikakve anksioznosti i strepnje izlazim iz kuće i bilo gdje i ne razmišljam uopšte šta će da se desi, hoće li nešto da mi zasmeta i da li će se može napad desiti pred nepoznatim ljudima, što je jako neugodno.